po graditelju. Pustite je, neka se opeče. Ne prebijajte vragolaste prste dok kičmu njihovo pokušavaju da sagrade. Pustite je, neka se opeče. Možda će iz pepela drvo da izraste, široko, visoko, duboko. Pustite je, neka se opeče dok posmatra plodove izbaštane kako se u naruču šarene. Pustite je, izgovori reč o beskičmenjacima koji beže od vetra.